Beba ti naš. Bog me svojski raspalio. Puca nam koža, lete mrvice mesa, bije sat. Bije dva, bije tri. Otkud mu toliko štapova i besa? Udara bogato. Udara od sveg srca. Već mu se lice od napora krivi. Zastaje. Prediše. Više ne može. I pada mrtav umoran. A mi? Živi. Poređaju nas vezane uz zid, pucaju nas, prska nam lobanja, prska cevanica, podlaktica, koska. Oteža smo dolova u telu. Dođe veče, umorili se strelci. Sa streljanja se vraćamo kući ko sa posla. I dok se u kujni podgreva večera, žene nam krpe rupe u odelu. Posle večere pogledam do mazluk. Zakrpim krov, podupremo ogradu, nakupim kišnice u kacije ranije. U toj spavanju vreme. Pre no što zaspim, kažem ženi, vešat će me u pet. Gledaj da me probudiš nešto ranije. Ujutru vešala, nova novcata, čvrsta, užad jaka, dželati obučeni. Ruku na srce, ničemu zamerke nema. Vešaju nas brzo, vešto i lako. Visimo tako obešeni do mraka. Vreme je večer i skidaju nas mi živi. Sutradan zorom dovuku drva i granja, naslažu lomaču, za nju nas gole privežu, prinesu šibicu, potpale i gori tako. Gori nedelju dana, cela varoš od pepela posivi. Kad sve dogori, mi izađemo iz dima. Kraljica pada u nesvest, kralj nas gleda zaprepašćen, sunce li ima vaše, pa vi opet živi. Rastržu nas konjima na repove, raspinju nas na točku, seku nam noge, ruke, glavu, strašno. Streljane nas vešaju, poklane nas guše. Ne znamo zašto. A nije ni važno. Sudijama je već toga dosta. Smenjuju strelce, otpuštaju vojnike, dželate vešaju, oni im kao krivi. Pa opet na nas te, topuzom te, topom te, vešajte, secite, kolji, a mi živi. Nije tu nešto u redu, šapće narod. To neko štiti sudi od greha, a i nas kad-kad hvata zemlja pred san. Nismo besmrtni. Neće dugo ovako. Doći će jednom i nama kraj. Nećemo izdržati. I umrećemo. Od smeha.